rat. Dogodilo se to 1942. godine u Podrinju. Na kraju sela nalazile su se dve usamljene kuće. Stano, daj kaj viso. A ti, Srđo, nakosi naromak detaljine. A ti? Da nacrpaš vode. Strojene, jesi poneo tester? Evo je u kolima. Ti tam u torbi. Vreme da pođemo. Sedi da se malo odmorimo. Ovo ti je pasi život. Od jutra do mraka na nogama. Grmi. Zato meni propada. Sigurno će se vreme promeniti. Menjaj taj barometar. Grme topovi od loznice. Kako ti misliš? Šta hoće ovi partizani? I dokle će ovo da traje? Koga zna. Došla su teška vremena. Meni se partizani ne sviđaju. Priča se da ruše crkve i uzimaju zemlju. A sa četnicima se nekako i složimo. Meni je sve jedno ko vlada. Glavno je da se srećno izvučemo iz ovog rata. Obrali smo vosta. Treba se kloniti partizana. Vidi, zar je ovo sekira? A i meni je svejedno. Ali ipak, partizane ne mirišem. Teta, da ponesem ješ. Ajde, ponesi, ajde. Ti, Ilija, ko pasa lanca, stalno kjerćeš. Najbolje sa svima lepo živi. Thank you.
Pod greve ću staviti. Uzmi dinamit i siđi dole. Dinamit! Koliko si stavio dinamita? Dovoljno da odleti. Ti si iz ovog sela. Jesi li siguran da je ovo jedini put kuda Nemci mogu da nadiru? Nisam, druže komandir. Pa malo pre si rekao. Pa mogu i avionima. Upali fitilj i sklone se. Šta uradiše? Ko vam je to naredio? Građu morate istovariti ovde. Nećete moći pre. To sad vidimo i bez tebe. A ko vam je to naredio? Komandir enoga kod mosta. Gdje si, komandir? Šta si hteo, druže? Zašto srušiste most? Pa rat je, druže. Da zaustavimo nemačku motorizaciju. Mi gradimo da vi rušite. Ako ste vi narodna vojska, onda narod ima da se pita šta da se gradi, šta da se ruši. Pa mi smo vojska. Imamo svoje tajne. Vi govorite da je kod nas sve iskreno i otvoreno, a ti uvijaš vojne tajne. Ne valja vam ovo, ne valja. Pa ušto su se spaljili? Boško! Čuo sam sve, znam šta hoćeš. Taj s konjem to mi je otac, onaj drugi komšija. Njih dvojica ne mogu jedan bez drugog. Obezbedite osiguranje. I ja za mnom. Prebacite ranjenike preko! Vojne, Boško! Dođite da se dogovorimo. Moramo se odmah vratiti preko, u Bosnu, i da tamo sa divizijom dočekamo Nemce. Razumem. Vojne, ti ćeš s Boškom ostati ovde. Branit ćete nam ostupnicu. Dobro. Splava čeka na Drini, vi možete odmah krenuti. A kako ćete se vi prebaciti? Čamcem, druže komandante. Moj komšija ima čamac. Dobro. Pokret! Pokret! Doviđenja, drugovi. Ponovo u Bosnu. Nikola! Zdravo! Čuvajte se, drugovi. Zdravo, Vojne. Zdravo, Boško. Zdravo. Žurimo, drugovi! Lep, lep! Kad smo stigli do mosta, poleti do nas.
sve jedno koliko dobijemo. I tako će Nemci sve odneti. Pa dobro, jesi li bar žito sakrio? Kod pojete nadi. A ti? Još nisam našao mesto. Oho! Ala ovo trešti. Kod mosta se biju. A ovo? Već su na Drini. Bolje da se ne orodimo. A što? To nisam ti ni rekao. Za koji dan doći mi prosi? Bugarčić, brat bivše predsjednika. Nego, ostaje mi se šale. Ovi se baš ozbiljno biju. Ajde, evo kući Stojane, strane. Pozadnji mi malo gaša, nestalo mi. Daj, šta? Čas ne palimo lampu. Šta znaš, ko će me ići? Slušaj, Stojane. Ako se borba približi, da sklonimo decu u planinu. Otvori vrata i uvrni lampu. Komandir! I ti si partizan! Kako si došao, sine? Posle ćemo pričati. Daj tople vode. I mitraljez već imaš. Poklonili mi Nemci. Ne, poznajem. Danas tamo kod mosta. Imaš li duvana? Boli li te? Ne. Samo mi se muti. Moj Boško je još dete. Nije on za vojsku. Još ni zanat nije izučio. Najo. Boško. Ko traži čamac. Dobro, šta ti tebi čamac? Po ovom jadu i ovoj kucinjem, ja? Da se prebacimo preko Drine. Prelazimo u Bosnu. Ko? Pa ja i ne vidim. Pa i ti si partizan. Blago tvom ocu. Nemam čamac. I šta ćeš s njim? Što nisi ostao u Šapcu i radi svoj zanat? I znači dolaze Nemci. Nemam čamac. Nemam!
Nema čamca. Opet je u nesvesti. Izgubio je mnogo krvi. Da li će preboliti? To će i od vas zavisiti. On će ostati ovdje. A partizani? Noća se prebacujemo preko Drine. I ti ćeš ima? Da. Šta sam se ukidila? Ljulja je to dete. Sutra zora me to nema zubisalo. I šta ću ja sa ranjenim čovekom? Sakri ga. Gde? I šta sam ja ovdje tvoj konačar? A kako bi mene? Pa to je isto. Nije. Javit ću našima u selo da ti se nađe pri ruci. Ne, to nikako. Kakvi naši? Kad već moram, onda ću sam. Ne moraš. Da nađeš u Bogaljenog psa dužnost je da ga pomogneš. Ako ti je teško, odneću ga drugo. Slušaj, još sam ja domaćin u ovoj kući. Pa šta onda, kad nisi svestan? Ne papuj! Ne govorim ja to zbog sebe. Misliš da je mala briga sačuvati ranjenog partizana? Znam. Previjaj ga češće. Majko, daj mi tranjes. Da spremim nešto. Neka. Javljaj se. Ne ostavljaj nas u brizi. Opusti, uzdite, bogati glupovi. Buniš u mene kod tenu žena na vrata. Može neko da nas čuje. Mogli smo mi sutra nadu. Sve da se loma tamo danas po ovoj nekrišći. Ne bi se mnogo. Daj tu kozu. I drži šamac. I čuti dok je mene sada prije. Sad si našto da stići džavole. Ne vidi prijatelj. Daj, ne izlazi noćas. Neće pobiti. Naš krstar, narednik. Krsta je sada kapetan i vojvoda. Drugi put kad dođe, bit će major. Od njih se brzo napreduje. A treći put kad dođe, bit će pokojnik. Sad će namešta se kukvočka na gnjezdu. Dakle tako. Slušajte dobro. Ranjeni partizan nije mogao da pređe preko Drine. Ovde mu je mašinka. Gde je partizan? Pitam, gde je? Vidjeli ste šta učiniše Nemci? Vi ste i gore zaslužili. Znam ja vas dobro. Ako uhvatim nekog da pomaže partizane, ode pod nož. Jeste li razumeli, braćo? Jesu.
Ja rekoh, a vi pamet u glavu. Predsjedniče, odredi razred za vojsku. Daj spiskove, Miliću. Izgoreli su. A zašto nisi napravio druge? Ko će to da mi plati? Pazi da ti ja ne isplatim. Ti, Aćime, doterat ćeš jedno tele. Ti, Milošu, dve svinje. A ti, Čikanešo, donećeš kantu masti. Ja bi koju, ako je dozvoljeno. Da čujemo Čikanešu. Kako sam ja razumeo, vi hoćete ranu. Tako je. Vi ste nama doneli slobodu. Hvala vam na to. I pravo je da mi vama donesemo ranu. Tako je, Čikanešo, tako je. Nego kako bi bilo da svako zadrži svoje? Da mi vama vratimo slobodu, a vi nama da ostavite naše. Stanete, umukni zlapila tikvo. Sramota, Nešo. Osedeo si, a lemaju te ko vola. Sramota da grđe nije bilo pod suncem. Ali nije moja. Je li tu Ilija? Tu je. Što si se ti, Bolan, tako uplašio? Barem ti nemaš nikakvu titan. Nemam, hvala Bogu. E, lepo, dotarat ćeš sutra zorom kravu u štab. Ne mogu kravu. Ste ona je. Onda ovcu. Ona ima dve krepare. Priđi ovamo. Ako nađem jedno janje, ode ti glava. Sve što nađeš, uzmi. A kravu ćeš doterati. Kasapi će reći da li jeste ona. Jesi razumeo? Razumeo sam. Samo ako je Nemci nisu oterali, nešto su se jutros vrzmali oko nje. Kablere, povaljuj! Ja ću ga doteram svinju. Njegova je krava i onako matora. Ne bi se skuvala ni do kraja rata. Razilazite se. I nemoj da vidim dvojicu zajedno. Razilazi se! Vratko u divlje vepra. A ni tvoj nije tanji. Pa čuli ti kako oni prete? Pa šta će drugo nego da prete? Tresla se gora, rodio se miš. Boga mi način će pokor po svemu. Ljudi ne gledaju svoja posla. Seljaku je da ure svoju zemlju dok ne crkne. A po nekima đavo ne da mira. A kome to? Pa ima ih. Celo selo šuruje sa partizanima. Misliš ti da se... Neće dočuti da je tvoj Boško sa njima. Boško je svoj čovjek. Njegova je glava, pa neka je nosi kako zna. A nisi ni ti bolji, ista je to krv. Samo što kod krste neće biti šale. Jeza te uhvati kad ga pogledaš. A što mu ne dade kravu kad te toliko zastraši? Za šarolu? Kako je to srce u tebe, Stojane? A nema takve muzer u srezu. Ne dam je, maka glava otišla. Misliš ti, ne znam ja zašto im ti obeća svinju. Zašto? Znaš ti zašto. Bolje da nas ne vide zajedno. Kako nas samo gledaju? Misle sluge, slatke sluge. Oni bi služili đavolu, samo da ne diraš njihovo. A mi se borimo za slobodu. Da, a oni ti zato uzvrate. Nemam, ne mogu. Šta je bilo ono mili? Tu Nemci, a on... Stara pesma na nov glas. Oni su hulje, to znamo. Nego, da li su Nemci poslali sledovo? Šta je bilo sa Duvanom? Sutra. Tog ranjenika je neko od ovih seljaka sakrio. Pogledajte švajcar. Sam je od krvi. On je ovde u selu. To da znate? Sad i to znamo, još samo da ga nađemo i sve u redu. Tako je to kad popustiš da te tu izgine. Ode i ostavi nam brigu na vratu. A sad? Dok li će ostati ovo? Šta ja znam? Ovo nam nije trebalo. I sad je tu. Šta može? To se moglo dogoditi našem Bošku. A kako ćeš mu hranu dotuliti? Umreće mučenik od gladi. Već su počeli tu.
stopu smo sakrili, a Letinu će nam pokupiti. Pa smijestu te! Okej, jeve! Gle, kako je zanemeo. Glupav je ovaj Stojan. Zašto? Tamo krije hranu. Što me švaba upući. Pa ko još ovako vratuje? Ni bolnice, ni pozadine. Ako Nemci ostaru još koji dan, umreće. Bože, šta li je sa našim Boškom? Kukavac ode da nas prijavi. Vidi ti ranjeniku. Thank you.
sam. Koga se bojiš kad ovdje nema ljudi? Pogledaj, bit će Vočić Ipo, Šaren, vidi ga, ima belu pegu na čelu, zvaćemo ga Šarga. Hajde tamo, što se muvate ovdje? Kako je rodilo? Slabo. Pa tako, tako. Kad vi kažete slabo, znači da je dobro rodilo. E, da ne urekaš. Pa da kucam u drvo, a? Zaprite, junaci. Volio nahraniti krsu i njegovu vratiju. Propadoše tragajući za tim partizanom. Doneli nam četnici nesreću. Kad su svi nesrećni, to više nije nesreća. Ajde, vojvodo! Po nama će oni crce odgladi, a komu si, ja? Pa nemaju svi jade. Po neki ima kukuruz. Samo pazi, pod zemljom se žito ubuđa. Ti, Ilija, znaš, primećujem ti nešto hladniš. Ostavi se ti gluposti. Da govorim otvoreno, ti se nečeg bojiš. Nikad nisi bio rani ovakav. Ti si smešan. Nas dvojica se dobro poznajemo i razumemo. I nema da se praviš da ne razumeš. Čudno govoriš. Šta hoćeš ti me da kažeš? Hoću da te pitam gdje ti je Boško. Da sam ja znao da on naginje partizanima, raskrsti bi ja s tobom davno. Pa šta ja mogu? Zar je meni milo što mi je sin otišao u partizane? Nije to tako. Ti si mu mogao narediti. Pa znaš da je tvrdoglav. Vidiš, krava ima rogove da se brani. A ja pamet da se čuvam. Jednog dana će se čuti za Boška. Šta ste zakuvali, sami kusete. Svoju kuću ne stavljam na kocku. Ti nema savesti. Zbog te kuće nikad od tebe neće biti čovjek. A kakva savest? Moja savest su moja deca, moja stoka i moja zemlja. I što to mi propadne radi tebe? Jedno žalim. Mnogo žalim što sam bio prijatelj s tobom. Da nesiš to? Pomažim Stani oko verita. Daj rakije. Ili je došli prosci. Predsjednik je s njim. Kad ćemo preneti vojno u planinu? Nije sigurno ni tamo. Ne mogu da ga ostavim u onoj pustinji. Šta će biti sa nama, Stojan? E, teško je. Ja ne znam gdje ću. Pod zemljom više ne može. Strašno izgleda. Pa to više nije čovjek. To je meš. Daj mi čekić. Zašto već jednom ne dođu? Došli bi oni da mogu. Pa šta bi s nepomičnim čovjekom? Samo bi četiri puške bile van stroja. I ne upuštaj se ti u rat, nego meći to testo. Soli više nema, glasa nema. Otkako ode Boško, zanemario si kuću. Pa šta je ti malo, malo pa Boško? A koliko njih u selu ima što imaju sinovi u partizanima? Pa ne kukaju kao ti. Pa možemo i mi malo da se strpimo.
sam one noći bila kod njega. Pitala sam te, imaš li majku? On veli, nema. Nikoga nema. Sve su Nemci pobili. Sad je siroma sama na svetu. Kako samo tužno gleda. Pa znaš i sama kako je bilo. A sad nam je kao nas Boško. Bože, i ti grešiš. Ptice imaju gnezdo. Životinje imaju gde da se sklone. A živ čovjek mora pod zemlju. Nema ni 30, a već izgleda kao starac. Skuvaj mu čorbe. Na secka je bela luka i slanine. Luk je zdrav. Spremi i gibanice. Ne vredi ona hektar zemlje. A kakva je moja zemlja? A? Crnica. Da je 20 metara kukuruza. Ma ajde, ajde, nagodite se. Da je nešto ugotovo i pola hektara. E pa eto. 5000 i jada. Kad se svrši rat. Pristeš? Jop. Ako nećeš, onda... Raskidem, čekaj, nemoj tako ljutito. Toliko. Otkad si mi ostavio mačku, bar imam društvo. Ako samo izdrži ovdje. Da. Da, ako izdrži. Zašto me Boško ostavio? Mi smo uvijek nosili ranjenike. Pa nije mogao. I on je preplivao. Ali ostavimo takve razgovore. Gdje sam ja ono stao? I tako ti oni mene zaustali na izlazku iz Loznice. Da nisi ti Čile Skojevac? Pita mene dobrovoljački stražar i nešto namiguje svojoj družini. Ja? Jok. Ja sam iz Trešnice. Odvalim ja. A oni u smej. Dobar si Čile, guraj dalje, vele oni. E, onda ti se ja napravim lud, pa bi da čujem šta je to Skojevac. I ovom ispada da su to komunistička deca. A onda je i moj Žarko, Skojevac. To su mladinci. Pa jesam li ja komunista? Još nisi. Gospode Bože, pa kako to? Čuvam tebe partizansko komandira, nisam komunista. Javljaju li se naši? Ni glas. Milka stalno kuka zbog Boška. Sanje ga noću. Ja često sanjam jednog druga. Na sučešće. Njegovo telo mi je preko celog dana bilo zaklon. I sad, kad se probudim, ja plačem. Najbolji drug. I mrtav me je branio. Dođe mi da poludim. A ova grobnica je divno mjesto da se poludi. Loči će to, vojine. Zašto se ne povedeš sa drugovima? Obrati se Čikaneši za pomoć. Ne govorim to zbog sebe. Ti imaš decu, ženu. Svašta se može dogoditi. Ako me pronađu, svi će ti nastradati. Sakri me bar dalje od kuće, bar da ne znaju ko me čuva. Ne, ti voda, to ne misliš ozbiljno. Mislim, mislim. Ne mogu toliko da tražim od tebe. Može se desiti. Moraš me odneti drugovima. Moraš! E, kakvi drugovi? Sve ću sam. Ova nemla, zemlja, mrak, samoća. Gdje je moj revolver? Ti si ga uzao. Zašto si ga uzao? Ti si bolestan, razumeš. U bunilu može svašta učiniti. Kako me pronađu da im živ padnem u ruke? Ostavi mi revolver. Ne boj se. Ja moram imati oružje. Ja, ovo je grobnica. Bunker za mrtvace. Utrika. Pucaj. Utrika. Pucaj. Bunker.
može živjeti. Napravit ću ti drugu bazu. Komšija mi je dobio prose. Sutra je veridba. Ostavit ću ti otvorena vrata da čuje svirku. Tako ili, a? Šta? Ha? Ovce krepali, a? Svinje odneli partizani, kravu Nemci, a? A pogledaj, sve u bataljo da se naradi. Živjeli, mladenci. A ljedi, vojvodo, kad je Bog dao. Jeli, a da je čerti u miras, a? Čelu Adu? Adu, a? I čelu Trinu s njom, a? Bravo, Ilija, veliki si majstor. Dobro, Rakija. Lopina, prava prepečenica. Primoš, ajde raspali, ajde. Neka ti kapa padne s glave. Ajde, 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 ajde. Dobro, parče, otkud sad za vreme rata da se ženiš? A eto nam vali otac, treba nam pomoć u kući. Našli su kada svadbuju, morali su. Priča se da je trudna. Zar ovaj žguljavko da napravi dete? Čuo ti ti, jalova starčeljo. Nekudi konja koga nisi jaša. Svaka se rada ne jaša. Hajde da se kupimo. Ajme, živa! Živa Švajcarska! Živa! Švajcarska je sretna zemlja. Tamo se prave dogledi na kilo. A naš vojvoda nema dogleda. Čabunjaj, sedi! Tebi treba dogled. Da vidiš šta misle ovi ljudi ovdje. Sedi! Ja držim Traviću. Živa Ilija. On voli nas zato što smo kraljevske krvi. Daj mi tu harmoniku da vam ja zasviram. Komšio, što si se umudrio, a? A je, a? Poreći mi to vaći. Nekad ti na jaču. Paro. Nemoj ovdje. Mogu nas vidjeti. Ne boj se. Razumi. Molim te. Maro. Drugi put. Zar ne vidiš? Eno, gledaj nas. Maro. Čekaj još malo, samo malo.
krevet i ja u korito, pa šta koga snađe. Ne znam da li ćeš razumjeti, ali u početku nisam voleo što si kod mene. A sad, bit će mi žao kad te odnesu. Zbog svađe na mostu? Ma ne, nego i sam si rekao. Žena, deca, svašta može da se desi. Čovek pomisli da najstrašnije. Zbog toga ranije nisam mogao ni da spavam. Ja sam mislio na to. Onda... našao na zemlji. Mislio sam da se izvučem noću iz baze i da odem na Drinu. Pa neka me nosi kod hoće. Ti si lud. Tvoj položaj je težak. Težak je svaki rat. Nema nikoga. Javila bi Milka. Daj snašo da pripalim. Nestalo nam vatre. Hladno je. Polako, bojne, polako. Prijelo mi je kupanje. Da si vidio Iliju kako se menjao kad potegao šadu. U malom mu ne presjede svadba. Svadba. Sve je to tako jednostavno istinica. Život u stvari teče. Ljudi odlaze u bioskope, pozorišta, šetnje. Sastaju se mladići i devojke. Po kafanama se pije i jedu ćevapčić. Jednostavno strane rat je za tebe i mene. Pa evo i ova Ilija, ni on ne zna za rat. Kad samo pomislim koliko njih sedi skrštenih ruku, tada počinjem da se zderem. Ali nisam u pravu. Ne mogu svi da učestvuju. Nismo ni svi jednaki. Ovi moji sada se bore po Bosni, dok ja sjedim ovdje kao kladni, niko od mene nema koristi. Ne zamaraj se, vojine. Oslabio si. Rana gnoji. Leka više nemamo. Morat ću u Loznicu, ja tamo poznajem jednog apotekara. Smiri se, sad ću ja. Sad ću. Ja to svake noći. Čuješ li? Ratuje se. Još samo malo. Thank you.
gospodine Anton. O, zdravo, Stojane. Kojim dobrom? A kod tebe se zbog dobra ne dolazi. Imaš li ovo? A to je skup lek. Zašto će ti to? Pa dete mi se nagrdilo, pa nikako rana da zaraste. Ne pitam šta košta, samo pomozi. Pogledat ću da li još nešto preostalo. Kako je kod vas? Čujem da vam često prelaze partizani. A šta će oni kod nas? Siljaci gledaju svoje posle. A evo, još jedna preostala kutija. Imaš li koji zavoj? Hiljadarka stojeće. Zar? Daj da ti nije mnogo. Ne, ne, ništa ja ne kažem. Hvala. Ostaj mi zdravo. Šta ćeš, moramo se pomagati kad najde takva nevolja. Javlja li se onaj moj? Ni glas. Što si tako nestrpljiv? Javit će se. A ja to zbog Milke. Pričuvaj mi vodenicu dok ja skopim. Ostavi žito. Ja odo. Svi komšijske kuće izgorale. A to li je? Zašto ti to meni pričaš? Ja kome ću? Neću valjda o njoj. Kljuši ni tamo. Koga ti ono kriješ pod kukuruzovinu? A šta ti kriješ, Vadi? Kravu. Ja žito. Đavolju mater žito. Zbog tog žita može glava dodleti. A što će tvoja? No što ću ja da padim pored tebe? Dokle će ovaj narod da strada zbog usijanih glava? Kakav sada opet rat kad je jednom sve propalo? Samo nesreću i pokor praviti partizani! Ti gledaj svoja posla i ne zabadaj nos u tuđe stvari. Evo vidi. Njima sam stekao sve što imam. I ne dam da mi to ti upropastiš. Razumeš? Jedno žalim. Mnogo žalim što te nisam pustio da se udaviš. Ja odgovaram za sebe. Zna se da smo bili prijatelji. Ali ako neko srlja u propast i hoće mene da upropasti, prvo ću ja njega! Ja se branim, a u odbrani upiću. Radi kako hoćeš. Duboko si zabrazdio, Stojane. Pričuvaj se, malo. Toliko ti samo kažu. Pričuvaj
Šta je? Jesam li vam rekao da ne odlazite tamo? A? Bog domaćine! Kako ti pomogao, Vojvodo? Ajde, napoj mi ćogata! Pa nisi zato morao sjahivati, Vojvoda. A neka, malo ću da protegnem noge. Nesi stolicu ako si rad gostima. Daj Milka. Doneci rakije. Zdravo, Curić. Ja, hvala Bogu. I Sinčić je tvoj. Naš. Baš zdrava, deca. Daj mi čašu vode, junače. Ja nisam danas za rakiju. Donesi kad traži. A, zdravlje vas veli služi, a? Ne mogu da se poželim. A, dobra. Lanska. Prepečenica. Imaš li još dece? Još jednog u Šapcu. Pa? Ili dolazio brat? Ni. Što lažeš kad znam da jeste? To nije bio brata, to je bio onaj čiga što ga je tata nosio. A, tako. Koga kriješ? Pa koga ću kriti? To dete krića koje ste. Nemoj da mi nađemo tuđi dio. Ama koga? Znamo da ti kriješ onog ranjenika. Dobro. Pretresti sve. Kuda? Žedan sam.
Nađe li? Ništa. A ti nađe li što? Ništa. Dođe vamo. Za koga si juče kupio lek i zavio u apoteci? Apo... Kusim. Nema ko će. Ko će sada ih nađe? Pa tako. A gdje je ranjenik? Da se nije i on negdje zaturio. Pa što ga ne nađo ste? Ti ćeš nam reći. Govori! Govori! Neću dugo da čekam! Govori, ubiću te! Reci ti dok nije kasno. Ja ne znam ništa. Stanite! Ovdje sam! Stanite! Se objavljuje da je Stojan Ilić iz sela Trešnjice streljan. Kuća mu je spaljena, a porodica odvedena u koncentracioni logor. Imenovan je skrivao ranjenog partizana. Jeste li čuli? Svi ćete vi ovako da završite. Pustite se kući! Razilazi se! Ostavi se užas. Ubiše ga. I nas će. Ako? Šta čekaš? Valja pokopati komšiju. Zašto ga ubiše? Ko će to znati? Ti ne znaš. Ja ništa ne znam. Pa i otkud bi znao? Doznat će se. Ja ne znam. Dobro, ne.
pripazi malo na ovu pustolinu. Može Boško da se vrati. Poslednji dan nisi ni govorio sa pokojnim Stojanom. Ćuti i gledaj sve posle. Šta je? Šta ste se razgalamili? I deca ti smetaju. Čovek nema mira ni u svojoj kući. Već tri dana nisi odlazio stoci. Skapa će od gladi. Neka skapa! Jedinica je otišla na Tuzlu. Šta sad možemo? Dalje da tražim uzaludno. Stojan se često raspitivao za Boška i partizane. Ali da nekoga čuva nikad nije. Kako su četnici saznali za tog ranjenika? Oni sami priznaju da još nisu pronašli tog partizana. Meni je sumnjiv Ilija. Njemu izgleda nije mirna savest. Jeste li vidjeli kako se izmenio? On mora biti da nešto zna. Ma ne pričaj ko je što. Njih dvojica su prijatelji iz djetinjstva. Ilija ništa ne zna. Pitao sam ga. Istina, malo se preplašio. Komšija mu je ubijen. A šta će biti sad sa tim ranjenikom? Bez rane i nege. A dani prolaze. Sve smo pretresli. I nigde ga nema. Bili smo i do Stojanove pojate u planini. Čobani kažu, čitavo leto nije dolazio tamo.
Boga mu, kad je taj Stojan ćutao kao zaliven. Teško ćemo ga pronaći. Moramo ga naći. Moramo. Ako nije, već umro žeć. 4 dana je prošlo, ranjenik ne može dugo da ostane bez vode. Ma kako to da potvrdim Nemcima? Umro. A gdje? Nema ga. Lepo. Moramo ga naći, makar i mrtvog. Da pogledamo po dvorištu. Hoće oni da skrivaju i pod zemljom. Kako ko psi, Danjuška? Šipkama. Bubnjaće gdje je prazno. Vidiš? To nije loše. Samo gdje da nađemo vožnje? Sa crkvene ograde. Dobro. Idi. Samo brzo. Samo brzo. Pođi ti, Marko. Neću. Greh je se crkve dirati. I dosta mi je toga. Oblešina je moram Danjuškom za ranjenom čovjekom. Neću, razumeš? Pa pogledajte, ljudi, šta radimo! Dosta! Razruzajte ga! Ne mrdaj! Metak je u cevi. Veži ga! Vidjet ćemo mi tvoje suze. Došao si po brašnu. Kažu da je Stojan čuvao ranjenika. Ti si mu bio prijatelj. Znaš li što? Kuda ćeš? Tu. Šta će s nama biti? Pokri decu. I deca su na oboru. Imaš li ti deca? Ostat ću te ja čuvati. Ovdje! Ovdje!
otišli su. Srđo, spremi čamac. Možemo da pođemo. Tata, kuda ide čin? Tu, vratit ćemo se. Će li ti Žalko vratiti? Svi ćemo se vratiti. I Žarko.